se nisi. Känns lite lökigt. Vi skiter i det. Soft. Ja, riktigt soft. Šta radiš? Uzmeš si sve mleko, seljak. I zadnji put što se uzme to mleko, razumeš? A šta će biti? A? Vidit ćemo. Hoćeš me jebat možda? Ne zna se nikad. A to je druga stvar, ajmo se ovdje malo opušteno jebote. Ajde, viš. Super. Super, to je super. Ekstra, Mićo.